večeras jedan veliki jubilej za kulturni centar i za grad Blace. Ovo veče je bilo posvećeno amaterima, što je naša publika mogla i da vidi. Predstavili smo jedan deo repertoara koji smo radili ove godine. Posvetili smo vreme mladim talentima, razvijanju kulturne baštine. Večeras su se predstavili amateri našeg kulturnog centra i oni koji su radili sa njima. Nadam se da je publika zadovoljna jer kraj godine sumiramo neke utiske i neke rezultate našeg rada. Rečeno je večeras da smo ustanovili tri nove manifestacije u kulturnom centru i trudit ćemo se da u narednoj godini budemo još bolji. Ovo je najbolje izvođenje do sad zaista. Treći put je izvodimo u Blacu pred blačkom publikom, imali smo i dosta gostovanja. Ovo je do sad najbolje izvođenje ove predstave. Publika je bila jako zahvalna večeras. Super primili ovu predstavu, budući da je ovo treće izvođenje. Jako sam zadovoljan takođe i samom organizacijom ovog događaja. Da se zahvalim takođe i publici koja se odazvala u jako velikom broju. Bilo je, ja mislim, isto koliko i na prvom izvođenju, tačnije premijeri. Super je bilo. Mi smo se pripremali relativno kratko, mislim, jer ovo mi često izvodimo u predstavu. Imali smo tri probe, dve ove obične i jednu generalnu. I zaista smo zadovoljni kako je sve ispalo.